ja bi se pre svega samo kratko vratio na prošli meč. Zahvalio bi se publici na izvanrednoj podršci meni. Izuzetno mi znači sada, jer kao što ste rekli, vraćam se iz povrede, dobro se osjećam, mislim da svakim danom mi sve bolje i bolje. Što se tiče sledećeg meča, očekuje nas jedna izuzetno teška utakmica, Zlatibor pretendent na titulu. Kući igraju, njima je jako bitno ovo da pobede, a što se nas tiče, mislim da ćemo pružiti maksimalno zalaganje i jednu borbenost fanatičnu kao što smo do sada i smatram da možemo da pružimo dobru partiju za te. Odlično poznajemo ne samo njih dvojicu, nego celu ekipu. Radimo scouting, znamo od koga nam prete najveća opasnost, tako da što se nas tiče, spremni smo. Na terenu nema prijatelja, jednostavno igramo, mi znamo zašto igramo, oni znaju zašto igraju, tako da tu nema više prijateljstva, samo profesionalizam.